Omiljeno mesto naših ljudi za proslave lepih događaja u Beču je Markova koliba, objekat sa 3 sale kapaciteta za 30, 60 i 300 gostiju. Markova koliba postoji 22 godine, a zahvaljujući velikoj posvećenosti i profesionalnosti vlasnika, čitave generacije ukazuju poverenje ovoj firmi. Mi imamo mnogo divne goste i lepo se vesele. To su ljudi većinom iz Vlaškog kraja, jednom delom Bosne. Čak šta više imamo i Rumune i druge, ali ovakva veselja su najdraža. To su najbolja veselja. Koliko ste vi dugo u Austriji, koliko se dugo bavite ugostiteljstvom? Ja sam u Austriji samo 50 godina, a 42 godine imam firmu i sam privatnik, a 22 godine sam specijalno za veselja. 22 godine ime Markove kolibe i 22 godine postoji. Nadam se da će se i nastaviti. Imate 3 sale, koji su kapaciteti? Pa mi imamo 30, 60 i 300. Za sve varijante i za manje mogućnosti, ali zadnje 2 godine nismo imali, tako reći, mnogo, nešto manje, ali hvala Bogu sad je krenulo i nadam se, renovirali smo, sredili smo, to vreme smo iskoristili, dok je bila korona, mi smo to renovirali i nadam se da će sad biti sve u redu. Jel se radujete što su se vratila veselja? Pa kako ne, ovo je naš život. Bez veselja nema ništa. Evo i sad spremamo novu godinu i gostuje nam Nataša Stajić i Ilija Radišić. Biće burna i besna nova godina. Posle... Kao i ova veselja. najmanje. Posle 2 godine, ovo je 3. godina da imamo šansu da doček nove godine. Jelovnik je raznovrstan, ali je akcenat stavljen na domaće specijalitete. Sarmu, vruće, pečenje. Je li uvek ovako bogat meni za proslave? Videli smo da ovde ne nedostaje ništa. Da, većinom je ovako za veliki program koji traje 10 sati, mora da se da ovoliko hrane. Mi pečemo nekad i pečeno tele direktno ovde kod nas u kujnju. Imamo sve, znači domaće lepenje na drva se peču, prasci se peču na prirodan način na drva, na ražnju, kao i u Srbiji nekada. Sarma? Normalno, bez sarme nema veselja. Markova koliba je, pored ostalog, prepoznatljiva i po vrućim pogačama, koje se iz peći odmah serviraju, a mirisom opijaju. To je naš pečat, to je naš brend. Kod nas pamte nas ljudi za domaćim vrućim pogačicama, sa vrućim prascima, direktno u salu na kolicima i sa drugim ostalim domaćim jelima. Mi izbegavamo, imamo mi program šnicli i to, ali to nije naš domen. Znači, dobar roštilj, pečenje, pečeno tele, domaće lepenje i tako. I vidimo da imate jako dobar i uigran tim. Oni su večeras radili ko pčele u košnici. Pa, kad nas tera posao i kad svak zna šta treba da radi, jesu uigrani, bez njih bi ja bio ništa. Ali ni vi ne gazdujete, nego barabar sa njim? Ne. Ja sam dirigent, jeste. Ja popunjavam tamo gde fali. Zato sve znam, sve mogu i tako uspevamo. Videli ste i sami večeras koliko je to posla bilo. Vidi se i na snimku i sve. Drago mi je da može da se to prikaže i da se vidi. Videli smo da su vaši zaposleni malte ne pevali i igrali dok su radili. Jeste, i to je. Da, sa voljom. Celu noć muzika, to je lep posao. Zato ja ne mogu da napustim. Iako imam 70, još uvek se radujem. Lep je posao, ali veoma odgovoran. Ljudi slave neke stvari koje ne mogu da ponavljaju. Pa znate šta, ja sam taj koji sve nabavlja, sve kupuje, sve priprema. Direktno sa gostima se dogovaram o svemu, o hrani, o programu. Ja potpisujem moju odgovornost i zato sam celu noć
na licu mesta, znači svi 22 godine ne postoji veselja da ja nisam radio celu noć na pripremi i na odrađivanju veselja. Zato je ovo omiljeno mesto za proslave naših ljudi. I jeste, ja sam zadovoljan i presretan, mi stvarno imamo mnogo, mnogo veselja, ali treba i ispuniti sve ono što se obeća i prema tome nadam se da će ostati i dalje ovako. Jel slave iz Braničevskog okruga? Pa iz, tako reći, iz cele Srbije, ne? Znači i Požarevac i Paraćin i do Niša i do... Ali ima veliki, veliki deo Vlaškog kraja, znači Negotin, evo, na primjer večeras je Dušanovac, imaš sva okolna sela oko Negotina, to su vrlo, vrlo veseli ljudi. Jeste, jeste. Kako ocenjujete saradnju sa Fotonešom, sa Nešom Mladenovićem? Pa Neša je postao broj jedan u Beču. Što se tiče, za njega nema konkurencije. Proširio je, radi sve, i deko, i foto, i catering, i sve mnoge druge stvari. I to je ozbiljna stvar. Neša firma je vrlo, vrlo aktivna. Ima jak mlad tim, videli ste i sami šta sve zna i može i u saradnji sarađujemo. Ja ga hvalim što jeste. Jel se puni kalendar za proslave za narednu godinu? Znamo da mnogi upravo iz našeg kraja ovde proslavljaju svoje važne dane. Pa ja se nadam da će 23. biti možda najbolja godina u zadnjih 10 godina. Znači, toliko dosta ima potražnje, a i dve godine nisu ljudi pravili. Ali vraćaju vam se generacije, vi kažete 20 godina radite, pa to nekoliko generacija iz porodice kod vas slave. Pa, evo vidite, gospođo, ovde na veselju ima jedna gospođa koja je pre 50 godina radila sa mnom u mlekari kad sam ja došao u Beč. Sad, ovde je njeno unuče na veselju, njen sin i ona, to znači tri generacije su ovde u ovoj kući koje se mi znamo i poznajemo i koji dolaze kod mene. Znači ovo je treća generacija. Na veliku radost zaposlenih u Markovoj kolibiji se posle dvogodišnje pauze organizuje doček nove godine uz izuzetan muzički program sa Natašom Stajić, Ilijom Radišićem i orkestrom Saše Ignjatovića. Ova godina će biti posebna, gostuje Nataša Stajić, Ilija Radišić isto pevaju, oba dvoje, dve godine nismo pravili. I ovo nam je sad velika želja da nadoknadimo sve ono što nije bilo. Će i meni biti bogat? Mnogo bogat, mnogo bogat, jelo i piće, čak šta više, ako treba vrata će da zaključamo dok ne svane, nema kući. Dobro, i oni zainteresovani gde mogu da se obrate, da obave rezervaciju? Jeste, jeste, možete se obrate kod mene direktno na moj broj 0676-930-5545. Na kraju ovog razgovora, šta biste vi vašim vernim gostima, našim ljudima koji su i ovde u Beču, a i u domovini, poželeli u novoj godini? Što je najbitnije, da bude mira i zdravlja i pomalo sreće. I da budemo živi i zdravi, to je najveće bogatstvo. I da slavimo. I da se deca rađaju. Bez toga nema ništa. Koga pozdravljamo u rodnom Ubu? U rodnom Ubu, pa... Ne bi mogu da izdvojim nikog, ali želeo bi moje selo Crvenu Jabuku da pozdravim, moj lepi Ub i svu okolinu i sve moje prijatelje ko me zna i puno pozdrava. Ovaj uspešni bečki ugostitelj, dugogodišnji svedok najlepših povoda za proslave, uspomena koje se pamte celog života, dokazuje da se snovi ostvaruju vrednim i predanim radom. A prema rečima gazda Marka, sreća prati hrabre, ali i radne.